Vladane, meni je ponekad neprijatno da vama postavljam pitanje koje se tiču drugih, a to je ono saradnici. Evo, Rudinje, Ragodeš... Rudinje se radi, Ragodeš završen. Mat. Da. Šta ima još tu? Izvor ponovo pitaju. Izvor je urađeno previše za izvor. Zovu vas da dođete u Vojnegovac. Vojnegovac će biti urađen ove godine kilometar, ali odmah da kažem Vojnegovčinima, kilometar. Ako je problem veći, sanirat ćemo ga, a uradit ćemo sledeće godine još više. Evo, pogledajte, ovde su napisali vulgarno, a izvor ga, kao njih se ustavili. Ne, tamam posla. Pa neka se sete šta smo sve uradili. Temska Rudinje se radi ove godine. Kad će Gradašnica? Šta u Gradašnici? Put za Kamik. Ne, šta u Gradašnici? U Gradašnici je uvedena kanalizacija, uređena crkva, delimično obnovljena škola. Ove godine urađeno 3-4 sokaka i putaš. I bit će i ove još 2 sokaka u Gradašnici. Pa tamo više nema šta. Ovo je Dilimanac, sin od onog Dilimanca. Koji se pohvaljuje, koji su naredni koraci grada u podršci, preduzetništvu i IT sektoru? Hvala lepo i veliki pozdrav. Tu imamo ogromne planove. Jer IT sektor mislim da je nešto što tek treba da eksplodira u Pirotu. Od nove podrške kroz prostorno ulaganje, do nove vrste drugih podrške, mislim da za to treba posebno da pričamo. Selo Vlasi. Jedan deo ste asfaltirali, sad ćemo drugi deo. Ovo je ozbiljnom čovjeku je ovo poslao. Znam, ali tom ozbiljnom čovjeku da kažem. On kaže bolje da ništa ne radimo, nego što ćemo raditi taj... Peđa Božić. Očekivao asfaltiranje jednog kraka od mosta do Zadruge. Međutim, neko je rešio da u ovoj fazi radi asfalt samo u donjem delu, ceo prsten 970, a u sledećoj fazi koja još uvek ne zna kad će 479 metara prsten u gornjem delu. E, sad, vi mislite da je to ozbiljno pitanje? Ne znam. Prvi put čitam ovo jednom čoveku. Kako da asfaltiramo ulicu? Prvo, kako se gradi kuća? Jer se prvo gradi krov. Ili temelj, pa prvi sprat, pa drugi. Možda po novom. Ne znam, ja po taj sistem ne znam da se prvo gradi krov. Znači, čovek pita zašto ne asfaltiramo prvo gornji deo. Pa valjda prvo asfaltiramo put do sela, pa taj prvi prsten, pa da se popnemo i gore. Znači i gore ćete? Pa ne, jedino rešenje je da odustanemo da im ništa ne radimo, jer on kaže bolje da ništa ne radimo nego ovo. Ja stvarno nekad ljude ne razumijem. Kupio kuću u Vojnegovcu i on pita za put. Biće.